Marko, ili se spakovao? Krećeš za 10 minuta. Skoro sve je spremno, mama. Uzeo sam kupaći i peškir. A kremu za sunčanje? Znaš kakvo je sunce danas? Jao, nemoj molim te. Namazat ću se tamo ako bude trebalo. Nema tamo. Namaži se odmah pre nego što izađeš iz kuće. Posle se zacrveniš pa ne možeš da spavaš. I obavezno je ponesi sa sobom da namažeš posle kupanja. Dobro. Evo, mažem se. Gde mi je uopšte krema? Na komodi u hodniku pored ključeva. Jesi li uzeo papuče i rezervnu majicu? Papuče su u rancu, a šta će mi rezervna majica? Zato što će ti ta u kojoj ideš verovatno biti vlažna kad kreneš nazad. Ubaci i kapu ili kačket. Nemoj stalno da si na suncu gologlav. Važi, ubacio sam i kačket. Gde su mi naočare za sunce? Na stolu u dnevnoj sobi. Ponesi i dovoljno vode, nemoj tamo da kupuješ gazirane sokove čim ožedniš. Sipao sam hladnu vodu u termos. Mislim da imam sve. Društvo me već čeka ispred zgrade. Odlično. Mobilni telefon drži u torbi da ga ne pokvasiš. Lepo se provedite i javi se kad stignete. Hoću. Ćao, mama.